Osim rezervnog izvorišta Gradište, vodovod nastavlja sa aktivnostima na još jednom potencijalnom, na Sarlahu. Uspeli smo, kažem, i uz pomoć grada i dopisa ministarstvu da povratimo nadležnost na nečim što ja smatram našim. I mi ćemo naravno sada nastaviti sa izredom elaborata. Postoji jedna zakonska procedura koja traje najmanje godinu dana, a to znači da u svakom godišnjem dobu moramo da uzmemo dva uzorka, dve nezavisne laboratorije moraju da urade te analize i to će trajati godinu dana. Umeđu vremenu ćemo uraditi jedan projekat i računamo na nekih 30 litara u sekundi, što bi opet bila neka zlatna rezerva za grad Pirot u nekoj budućnosti. Iako je potrošnja vode povećana tokom leta, potrebe za rezervama za sada nema. Nema ni problema sa kvalitetom vode. Uredno je vodosnabdevanje u sistemu vodovoda. Jedini problem, uslovno rečeno, koje imamo mi, ne potrošači, to je u selu Nišar, gde je bukvalno onog trenutka kada su prestale padavine krenula ogromna potrošnja vode, pre svega zbog zalivanja, verovatno. To je nenamenska potrošnja, ali u redu, njihovo je pravo da troše vodu. Naše je da obezbeđujemo dovoljnu količinu, mi sada čak i cisternama dopunjujemo njihov rezervoar da bi oni u svakom trenutku imali dovoljne količine vode. Tako da možemo samo da konstatujemo da bez obzira na sve ovo, na ovo izuzetno visoke temperature, vodosnabdevanje Pirotu i okolini je uredno. Što znači da je ispravna voda i sa javnih česama koje su u sistemu ovog preduzeća. U tom sistemu pak, naglašava Nikolić, nije česma na Kaleu. Prošlomesečno zamućenje od 260 entu jedinica, navodi Nikolić, nije zabeleženo u poslednjih 50 godina. Snaga crpne stanice Berilovac je 20 entu jedinica. Mutnoća je svedena tada na predviđenu jednu entu jedinicu, ali su preventivne mere bile do rezultata merenja, kaže Nikolić. Radi se i na proširenju mreže sela u sistemu ovog preduzeća. U Jalbotini nije urađena još jedna bušotina. Očekuje se elaborat Rudarsko-geološkog fakulteta. Ovih dana ekipe vodovoda su u selu Gnjilana, potom počinju radovi u selu Trnjana na zameni mreže, kaže Nikolić. Povećava se, dodaje, obim posla u skladu sa izdvajanjima grada za uređenje infrastrukture. Povećana je i cena vode. Troškovi zbog goriva, zbog električne energije su značajno uvećene i to povećanje u 9% apsolutno će ići svaki dinar na investiciji. Znači, iz naplate vode, kad ljudi dođu ovde i plate vodu, najveći deo toga ide za investicije, za obnovu vodovodne mreže, za izgradnju kanalizacije. Poslova na širenju i uređenju te mreže i dalje sporadično ima u Izvoru. Završena je projektna dokumentacija za kanalizaciju u selima Mali i Veliki Jovanovac, Trnjana i Veliko selo, koje je prvo planirano za radove jer može da se priključi na postrojenje u Krupcu, kaže Nikolić.